E, tako ušli smo u Šimanov. Dakle, ovo je Šimanov, evo opet kažem ja voda. A ovo je Štuka. E, zašto je poznat Šimanov? Zato što se tu proizvode menjači za bicikle Šimano. Da, demonstriram. Evo, to nije menjač, ovamo je. E, piše Šimano, znači ovo je mesto Šimanov. Evo, Šimanov. I ovo je mesto Šimanov i tu se proizvode menjači. Mislim, zezam se odakle znam. Ali dobro zvuči. Eto, znači ovdje ima Štuke. Ne znam, ovaj, pružim ruku da nahvatam 2-3 kila. Se ponesem kući za dečicu. Ajde tako, čujemo se kasnije.